Više ga neću pustiti da ide. Baka Dejana Dragojevića otvorila dušu. Ako je Aleksandra kao Dalila, nemoj da mi je dovodiš u kuću. Dejan Dragojević, sada zvanični pobednik Zadruge 5, otišao je u svoju rodnu kuću u Veternik nakon dugih 5 godina. Dejana je u dvorištu prvo sačekala baka i taj susret je bio više nego emotivan. Suze su lile i zagrljali su trajali. A onda je baka Rozalija otvorila dušu i progovorila o svom unuku. Jedva sam dočekala da ga vidim i jako sam se obradovala. Drago mi je što je došao. Više ga neću pustiti da ide nigde, rekla je ona. Kako navodi, jutro nije moglo bolje da joj počne. Ne osuđuje unuka za postupke, ali ne voli da se ponovi isto. Pratila sam zadrugu, teško sam podnela sve što mu se desilo, gledala sam svaki dan. Već sam mislila da će otići da ga izvučem. Toliko mi je bilo žao, ali šta da radim, valjda će se trgnuti, priča baka. Na pitanje da li joj se dopada Aleksandra kada već nema lijepo mišljenje o Dalili, baka odmah odgovara. Šta ja znam? Ja im ne biram devojke, ali kažem, ako bude kao do sada, nemoj da mi je dovodiš u kuću. Iskrena je bila baka.